pripreme su zaista dosta radimo dva puta dnevno, tako da bilo je teško, teške su nam noge, ali dobro, ovo je trening, utakmica, bilo najbitnije je bilo da se dobro istrčimo i eto da vidimo kako stojimo. Šta znam, može i bolje, ali kažem, ne treba tražiti sad laku jajetu, jer noge su svima teške, dva puta dnevno radimo, eto, da se ne ponavljam. Najbitnije da smo se istrčali. Sjajan pas Bajinovića za tvoj gol. Jeste, eto da ga pohvalim. Nije mi bilo mnogo teško, tako da hvala mu. Radi se stvarno naporno, kao što sam i rekao, ali jednostavno tako mora ako hoćemo da napravimo neki rezultat. I nema druge, to je najbitnije, da je dobar rad, stigla su pojačanja i oni se polako uklapaju, tako da ja mislim da će da bude sve u najboljem redu do prve kvalifikacione utakmice.